Marija, bre, dokle stigamo? Dokle, sad će zima, sad će još malo zima da bude kiša, hladno, deca, ne daj Bože da se razbole. Vi dolazite i ti, Milan, dolazite često. Da. Uvek kad dođete, ja pozovem i Nadicu iz dečije zaštite, ovo sad sam zvao i Bojana Pešića. Da. Čula si? Da. Ne bih volio da pomisliš da ja ne želim da pomognem. Ti bar to znaš, ali... Znam, da. Evo, rekli su da traže kuću i da bi to trebalo. Nadica mi je rekla pre koliko je bilo vremena, za mesec dan. Mesec dan je prošao. Kako se sad vi snalazite tamo? Pa, snalazimo se nešto za drva. Gde spavate? Svi u jednoj sobi ili? Da. Svi u jednoj sobi. A drva... Idete gore da, da, da skupljate po sarlahu? Da. Milan je imao problem ponovo zdravstveni. Da, jeste. Šta je sad, kako je? Pa, nikako nije, ali drži se, zbog decu se drži. Ma ja sam mu obezbedio bio da ide u bolnicu. Ti znaš da smo zvali načelnika Zorana Jovanovića. Međutim, Milan neće. Da, da. Marija, Drava? Drava? Spavkao do sad? Da. Šta rade ovi drugi klinci? Ništa, oni kući tam. Napolje malo. Baka? Svi napolje i baka isto napolje. I super. Ova napolje. Kiša juče velika, prokišnjava gore? Da, prokišnjava, da. Šta jedete? Šta... Pa šta ima? Po kante, po... Da li dolazi neko da pomogne? Ne, ne, niko. Niko ne dolazi? Niko ne. Niko ne dolazi. A u onoj sobi gde ložite, tu je toplo? Da, tu je toplo, a... Svetlo nema? Ložimo, svetlo nema, ložimo samo... Prepodne. A kaži mi, voda, kupanje, hladno? Pa voda tamo si točimo, no... U češmu ima tamo doli češmica i to ćemo u kolica stavimo balone i... Ranije su dolazili, ovi narkomani dolaze, da, imali ih sad. Šta rade kad dođu, jel vas maltretiraju, šta rade? Da, maltretiraju nas. Šta vi? Maltretiraju mene, staru ženu, supruga, decu. Deca, kako reaguju, plaše se? Deca se plaše, oni plaču, rihtu. Marija, vidjet ćemo se ovih dana, doći od ponedjeljka ponovo, pa ćemo da vidimo. Evo, Bojan je obećao, rekao je da rade na tome i nadam se da ćemo da obezbedimo da... Da, se... čula sam ovo da kradnu decu, kradnu. Jedni iz Novi Sad li je iz... Šta rade? Iz Beograd, kradnu decu, malu decu, kradnu. Pa, ko ti je to rekao? Kradnu, pa imali, izdavljuju na telefon da kradnu decu, malu. Pa imali je slučajeva to u Pirotu tako? Ima, ima. A gde ih kradu, gde ih? Pa kraduđi i posle svi organi, što ima organi, sve od njih uzimaju. Srce, bubrezi, šta je sve dobro, sve to uzimaju. A ko ti to rekao? Pa, tako sam čula i ja, tako sam čula na telefon izjavljuju. I ti se bojiš za svoju decu? Da, bojim se, da. Kako da ne, bojim se.